Znači sve ono što je bilo interesantno članovima radnih grupa, a oni su brojni i pre svega su reprezentativni jer dolaze institucija, organizacije koje se aktivno bave oblašću za, ispred koje su oni sami delegirani, tako da vodili smo se onim da ipak svako zna šta je najbolje i šta nedostaje i šta treba unaprediti u svojoj kući. Tako smo i mi prosto delegirali ljude koji su iz oblasti koje su pre svega čije institucije su takozvani lideri i bitni akteri oblasti koji su našli svoj prioritet u ovom planu razvoja grada. Plan razvoja grada vam je krovni dokument i iz njega proizlaze svi ostali planski dokumenti. Znači ono što je zastupljeno i što je zacrtano u planu razvoja grada pre svega ima svoj legitimitet i ima svoju opravdanost za realizaciju bilo koje projekte ili ideje iz date oblasti koja je identifikovana u okviru ovog dokumenta za period od 2021. do 2028. Znači, mi nećemo donositi više strategije sektorske, mislim može, ali oni nemaju prosto nisu ni zakonski više obavezne, a i pored ovakvog dokumenta koji obuhvata sve te strategije, sasvim je suvišno raditi nešto što već imate u jednom krovnom dokumentu. Moram da kažem i to da se ovaj dokument donosi sada, ali svakako znači se revidira na godišnjem nivou da vidimo šta je ono što smo mi u tom periodu zacrtali i kao novina po novom zakonu o planskom sistemu se uvodi srednjoročni plan koji se donosi na 3 godine i koji je faktički sprega sa ovim planom razvoja grada. Znači, moram da kažem da ćemo mi zaista nastojati, iako je ovo planski dokument, da to bude živi dokument koji će svakako moći da se dopunjuje, da se revidira u smislu tih akcionih planova, u smislu srednjoročnog plana, tako da moguće i promeniti te prioritete u smislu godine realizacije, redosleda realizacije, ali suštinski plan razvoja je jedan sveobuhvatni dokument, krovni dokument koji će u narednom periodu svakako biti orijentir za sve ostale aktivnosti po ovom pitanju.